Oženit ću celo selo. Rukave ću da zasučem, a novi kod da razvučem. Ispunit ću tajne želje, udarit ću na veselje. Oženit ću ti sina, prijatelja, druga, brata. Pominjat će svakome, kad u selo stigne. Oženit ću celo selo, makar mi preselo. Dobit ću stanu mlado, kumovat ću vrlo rado. Oženit ću celo selo, makar mi preselo. Dobit ću stanu mlado, kumovat ću vrlo rado. U blizini ovih sela nekada je bila granica između Otomanskog carstva i Srbije. Odavde je praktično počinjala i Evropa. Ovi prostori su svedok burnih događaja u istoriji Balkana. Nek se lepe žene sjate, da prikažem kandidat. Svoja srca neko tvore, učinje bih. Ja sam Mile. Nekada šampion u bodybuildingu, sada sam dimničar u penziji, ljudima donosim sreću, činim uslugu i tako. Oženit ću celo selo, makar mi preselo. Igraće se, pevaće se, stari snovi snevaće se. Omladina ne zna šta je reč romantika, oni misle romantika, to se ide na mesec. Ne znam ljudi šta je romantika, ja znam šta je romantika. A šta misli da pokušamo te momke da ubedimo da svako da se predstavi, da neki DVD, neku spotić, nešto da snima, pa da na nekom mestu u gradu da pustimo te... Mi možemo da pokušamo da ubedimo neke, ali možda se to nekima neće sviđa. Pa dobro. Će kažu, ma što vi je ono... Dobro, ali ako hoće da se ženi, nešto mora da preduzme, ne može da čeka kod kuće da ga neko da ga nađe, da ga iskopa u rupi. Mora da izađemo iz pećine. Oženit ću celo selo, makar mi preselo.